Prošlo je godinu dana od kada su se stanari u Nišu udružili. Iako je prvi cilj bio da se izbore za jeftinije grejanje i raskide ugovora sa toplanom, to je preraslo u proteste, u zahteve za smenu kompletnog rukovodstva i tužbe protiv gradskih funkcionera. Dobili su veliku podršku građana i mnogi su mislili da ćemo ih videti u sledećoj izbornoj trci. Međutim, oni su odlučili da to ipak ne učine. Zašto ih nećemo videti na sledećim izborima? Između ostalog, pitamo predsednika udruženja Skupštine stanara u Nišu, Sašu Kostića. Gospodine Kostiću, udruženje je odlučilo da se ne pojavite na izborima sledećim. Otkud takva odluka? To je odluka koja je donešena posle, da kažem, malo dužeg većenja, ali u principu to je i naš osnovni cilj u samom startu bio kad smo osnivali udruženje da se ne bavimo aktivno stranačkom politikom. Tako da iz tog razloga smo jednostavno i podržali taj naš osnovni cilj. Naša skupština je skoro jednoglasno donela odluku da ne učestvujemo na izborima. Nama to nije interes, nama nije interes da mi budemo vlast, nego da aktuelnu vlast, koja god ona bude bila, nateramo da radi svoj posao i da bude servis građana. Međutim, i aktuelna vlast i konkretno gradonačelnik je pričao dok ste i bili na samom početku da ste vi zapravo, da vi politički delujete, da ste priklonjeni nekoj partiji i zato su možda mnogi očekivali da ćete se nekom prikloniti, znači vi ne izlazite na izbore ni samostalno, ni kao podrška nekoj partiji. Naravno, da prosto budemo jasni. Izlazimo čisto samo kao glasačko telo, kao i svi normalni ljudi, bez ikakve konkretne podrške bilo je kojoj partiji, bez ikakve, ono što kažu, inicijative da se mi nekome priključimo ili neko nama. Nama, kažem, to nije ni bio u samom startu osnivanja cilj i iz tog razloga smo jednostavno, verujem, u ovom trenutku mnoge razočarali kojima su se javljale vizije i kojima su dolazile raznorazne ideje u snovima da ćemo mi biti ovo ili ono ili biti s ovim ili onim. Tako da evo sad se na kraju krajeva i iskristalisala situacija. Ali govorili ste da u vašem udruženju ima pripadnika raznih političkih opcija, ali možemo možda da očekujemo da nekog od njih vidimo, ali ne kao predstavnike udruženja? U ovom trenutku mi na tu temu nismo diskutovali. Vrlo je moguće da neki naši članovi budu na pojedinačnim listama određenih partija. Mi to ne branimo, čak šta više i na Skupštini smo zauzeli stav da svako ko želi od naših članova da se nađe na bilo kojoj listi, da mu je otvoren put, ali da ne očekuje podršku udruženja i da se ne poziva na ime udruženja u toj predizbornoj kampanji kojom se bude bavio. Ali udruženje se zapravo i bavi nekom vrstom političkog delovanja, može se reći komunalnog delovanja. Da, naravno. Sve ono što se u javnosti izrekne kao stav, to je politika. I o tome iluzorno diskutovati. Jedino možemo da akcentujemo temu da pojedini naši gradski političari izgleda ne razlikuju bavljenje politikom od bavljenje stranačkom politikom. To je ona osnovna razlika između nas i njih. Oni štite interese stranke i svoje lične, a mi isključivo naše lične interese svih građana koji su okupljeni oko nas. Kada ste krenuli pre godinu dana, mnogi su očekivali da ćete brzo posustati, da nećete izdržati, međutim protesti su jačali. Šta mislite da je doprinalo tome da izdržite, da opstanete? Pre svega, intenzitet samih događaja koji se odvijao iz dana u dan. Naime, vi se sećate jer nas pratite od samog početka našeg rada da smo mi u prvim mesecima imali apsolutnu opstrukciju oko bilo kakve saradnje sa gradskim vlastima. Pa se onda među svim aktuelnim političarima našao jedan koji je skupio i hrabrosti i volje i želje da sasluša naše probleme i da se aktivno uključi, mislim na gradskog većnika gospodina Banđura. I mi smo sa njim u svakom slučaju u okviru pregovora postigli značajne dogovore koji su umeđu vremenu obstruirani od strane ostatka vlasti u gradu i od strane direktora javno-komunalnih preduzeća na koje su se odnosili dogovori. I mi smo došli trenutno u situaciju da svi ti dogovori koji su trebali da budu primenjeni jednostavno su od samog starta obstruirani i uopšte nisu ni primenjeni. Tako da se ponovo intenziviraju protesti. Kažite mi, je li ima gradskog posmatrača u toplani? Zovu li njega sada ima, na evo, nadzorne? Jutros je naš predstavnik bio na nadzornom odboru, pozvana je naša predstavnica u Praznoj stolici, ali se tu javlja problem selektivnog pozivanja.
odlučuju u samom menadžmentu kad i kako će da je pozovu i kojim sednicama će da prisustuje. I mi smo došli do zaključka da je uglavnom zovu na one sednice koje nisu izuzetno bitne i čak nisu možda ni relevantne za mišljenje građana i posmatrača. Recimo, na prošlu sednicu je nisu pozvali kada su odlučivali o smanjenju cene grejanja po osnovi smanjenja cena gasa na tržištu energenata, a na ovu sednicu su je pozvali kada treba neke manje bitne stvari da se raspravljaju. Iz tog razloga smo mi shvatili da oni jednostavno biraju kad i kako će da je pozovu. Međutim, u dogovoru sa gradskim većnikom, gospodinom Banđurom, mi smo decidirano naveli da ona ima pravo prisusta svakoj sednici. Napravili smo dogovor da ona na svakoj sednici ima pravo pristupa svim relevantnim dokumentima koji su neophodni za funkcionisanje te sednice. I dogovorili smo takođe da ona ima pravo diskusije na tim sastancima, jedino nema pravo odlučivanja. Odnosno glasanje. Da, glasanja. I to se primenjuje na sednicama na koje ona odlazi i na koje je pozvana. U početku od prvog starta su i od strane pojedinih članova tog nadzornog odbora stizale uvrede i na njen račun i na račun našeg udruženja i na račun građana i na račun svih potrošača na kraju krajeva, jer mnogi ne mogu da se pomire sa činjenicom da je nama omogućen pristup u nadzornom odboru. Ali je to jedan od, da kažem, od boljih rezultata koji su postignuti u samim pregovorima. Takođe smo sa gospodinom Banđurom dogovorili u okviru pregovora da toplana ima obavezu da poziva naše predstavnike Skupština stanara svakog trenutka kad budu ulazili u postanice, koje su i dan danas imovina Skupština stanara. To se recimo i do danas opstruira. I to je jedan od dogovora koji se ne poštuje. Mi u ovom trenutku dobijamo saznanje da se navodno ne poštuje zbog različitog tumačenja procedure. Međutim, nebitno je, bitno je da smo mi umeđu vremenu na Skupštini našoj našli rešenje za takvu situaciju. Jednostavno ćemo ih primorati tako što smo postavili na jedan značajan broj naših poslanica dodatne brave katance. Stavili smo pismeno obaveštenje na sva ta vrata kod koga se nalaze ključevi i time smo omogućili predstavnicima toplane da budu i oni na kraju krajeva obavešteni i da oni mogu u svakom trenutku da obaveste ljude iz tih postanica kad treba da uđu. Za protekle godine dana često se pominjalo i to da članovi udruženja često trpe pritiske. Ko vas pritiska i na koje načine? Pa vidite, tema koju smo mi na zadnjoj skupštini diskutovali uopšte pojavljivanje našeg udruženja na izborima i jedna vrsta pritiska koja se vršila na nas. Tu je ogroman pritisak vršen od značajnog broja građana, dosta veliki pritisak od značajnog broja aktuelnih političara. Jedan deo našeg članstva je bio zainteresovan na tu temu i mi smo iz tog razloga i zbog jednostavno smanjenja tog pritiska tu temu nadenuli na dnevni red i stavili je na dnevni red da bismo jednostavno raspršili bilo čije ambicije, da bismo zauzeli jasan i nedvosmislen stav i da bismo jednostavno razbili taj pritisak oko nas. A druge vrste pritiska su vršene prvenstveno na nas organizatore cele te priče i tog udruženja po raznim osnovama. Bilo je pritisaka pretnji, bilo je pritisaka ucena, bilo je pritisaka pretnje članovima porodica. Tako da je sve to bilo očekivano sa naše strane. Bilo je na neki način i podrazumevano da se dešava, jer to nije neka novina u našoj svakodnevnici. Čime su vam pretili? Da li su to bile ozbiljne pretnje ili pretnje izgubit ćete posao i slično? Pa znate kako, pretnje u svakom slučaju čim su pretnje su ozbiljne. Pitanje je samo koliko smo ih mi ozbiljno i bukvalno shvatali i prihvatali kao pretnje. Naravno da nas nisu uplašili, bilo je tu čak pokušaj pritisaka i preko krivičnih prijava po nama neosnovanih, koje su još uvek recimo u ovom trenutku aktuelne, jer mi i nakon saslušanja od strane istražnih organa nismo dobili nikakav odgovor da li su one stopirane ili nisu. Znači jednostavno one još uvek lebde u vazduhu i one na neki način opet vrše nekakav pritisak na pojedince, odnosno na nas koji su bili podvrgnuti. A koliko su vas, da tako kažem, lobirale političke partije? Maltene svakodnevno. Pokušavali su kroz raznorazne kontakte, preko raznoraznih prijatelja, poznanika,
da stupaju direktno sa nama u kontakt. Ja lično, recimo, poznajem mnoge političare po privatnoj liniji, tako da su direktno mimo posrednika kontaktirali sa mnom, kontaktirali su sa članovima naših udruženja koji su pripadnici njihovih stranaka, kontaktirali su preko raznoraznih prijatelja, članova porodice, tako da se nalazio način kako će da dođu do nas. I maltene svakodnevno je vršen pritisak i od pozicionih i od opozicionih partija da nekoj se priklonimo i da nekome damo ono što kažu ruku i ljubav i da stupimo u brak. Kažite mi, udruženje je zapravo građanska inicijativa koja dugo nije bila u Nišu. Koje je vaše mišljenje, da li su građani generalno u Nišu svesni, ne samo u Nišu nego u Srbiji, da oni imaju pravo da pozivaju vlast na odgovornost, da se bune protiv odluka vlasti, da je traže odgovore od vlasti, da se bore zapravo za svoje prava i prava svojih porodica van političkih partija, već kao građani, kao jedna inicijativa? Mislim da ove mlađe generacije nisu svesne te činjenice. Što se tiče malo starije i srednje populacije, jesu svesni i svesni su i samog značaja građanskog aktivizma, jer ovo nije prvi slučaj građanskog aktivizma u Nišu. Svi smo mi svedoci pređašnjih događaja u ranijim decenijama i u ranijim nekim, da kažem, društvenim uređenjima i svesni smo toga da je mnogo toga pokretano upravo iz našeg grada. Tako da postoji dosta velika svest građanstva o tome šta u stvari predstavlja građanski aktivizam. I ja sam mišljenja da će u svakom slučaju vrlo brzo i među mlađom populacijom da preovlada to saznanje i da se oni aktivno uključe u rešavanje svojih problema. Jer našu zemlju ne muče samo komunalni problemi, našu zemlju muče i ekonomski problemi, i problemi školovanja, i problemi zapošljavanja, i problemi opšte neke budućnosti, i opšte neke slike o budućnosti. Mnogo naših mladih ljudi je po završetku školovanja otišlo iz naše zemlje. Ali da li verujete da moramo da dotaknemo, da tako kažem, dno, da bismo se pobunili, da bismo bili aktivni? Tako, mislim, na kraju možda tako ispada. Možda i tako ispada. U ovom trenutku je možda i to jedino rešenje dotaći samo dno i očekivati neke promene. Ali ja sam ubeđenja da mi sigurno nećemo prestati da radimo ono što radimo i da ćemo kroz naše aktivnosti ipak da uspemo da probudimo svest građana, da je ipak krajnje vreme da se neke promene dese, da se neki boljitak na kraju krajeva svima nama dogodi i da na kraju stvorimo jednu okolinu i sredinu u kojoj će biti zdravo živeti i u kojoj će ljudi hteti jednostavno da ostaju i da žive, a ne da gledaju i da smišljaju načine kako će da pobegnu. Protesta nije bilo zbog hladnog vremena, najavljujete novi protest ovog četvrtka, osim toga vaš advokatski tim radi i na tužbama, kakvi su dalje planovi udruženja? U ovom trenutku, znači u četvrtak u 17 časova imamo protestno okupljanje i mi ćemo protest intenzivirati i kroz neke vidove radikalizacije sve dotle dok ne postignemo ono što smo u samom startu pokušali da stvorimo sa gradskim vlastima, da postignemo dogovor koji će našim građanima da omogući da imaju adekvatne cene grejenja, da imaju adekvatne usluge javno-komunalnih preduzeća. I napomenuli ste da naš pravni tim radi na krivičnim prijavama i prekršajnim prijavama i one su skoro pri kraju, očekujemo ih u najskorije vreme. Onog dana kad budemo zvanično obelodanili, bit će to, da kažem, informacija koja će odjeknuti svuda u zemlji pa možda čak i u svetu, jer je jedinstveni slučaj da građani pokreću odgovornost za političare za ono nedelo koje su činili. I ja mislim da će to u svakom slučaju dosta doprineti da se neke stvari kod nas promene. A što se daljih aktivnosti tiče, znači u svakom slučaju ukoliko ne dođe do novih razgovora i pregovora sa vlastima, a mi ih očekujemo, očekujemo i da nas pozovu, očekujemo i da nas kontaktiraju jer smo i dalje spremni i voljni da pravimo kompromise i dogovore. Ukoliko se ne dese pozivi i ukoliko se ne dese pregovori, bit ćemo intenzivirati i tražiti ostavke svih gradskih rukovodioca do raspisivanja vanrednih izbora u Nišu. Gospodine Kostiću, hvala vam puno na gostovanju. Ovo je bila emisija 15 minuta, a moje ime je Jelena Canić.